Minecraft je igrica gdje možete da igrate sa svojim prijateljima, gdje možete da gradite i da budete jako kreativni. Ali kada igrate sami, da li nekada imate osjećaj da vas neko gleda? U ovom serijalu ćemo istraživati i testirati razne urbane legende i mitove koje se kriju u Minecraftu. Da li su ove urbane legende izmišljotina ili zaista istinite? To ćemo saznati u ovom serijalu. Evo nas ponovo na ovoj stranici Minecraft Creepypasta Wiki. I sada ćemo da pročitamo i malo više da razumemo ovu priču o ovom krvavom mesecu u Minecraftu. Znači, jedan igrač je pogledao Minecraft video na YouTubeu koji se zvao, pronašao sam, krvavi mesec u Minecraftu. I u tom videu seed je bio Blood Moon, koji ćemo i mi danas da koristimo. U tom YouTube videu taj YouTuber je pronašao taj ovaj mesec krvavi i kada je umro, preko celog ekrana mu je pisalo, sad ćemo da vidimo šta mu je pisalo, Blood Moon, ne, znači ekran mu se 15 sekundi pretvorio skroz crvenu boju i onda je izašao tekst Blood Moon i Minecraft se krešovao. Znači, taj video je pogledao ovaj naš igrač koji je napisao ovu priču. Zatim je on odlučio da isproba da vidi da će i njemu isto tako da se desi. Znači, sve isto uradio i kada je sačekao noć, nije mu se pojavio krvavi mesec. I također, sljedeće noći se isto ništa nije desilo. Ali, treće noći, pojavio mu se krvavi mesec. I kada je on umro od mobova, isto mu se pojavio crveni ekran na 15 sekundi i posle mu je pisalo Blood Moon. I tako se završava ova priča o ovom krvavom mesecu. Znači, Seed, Blood Moon. I danas ćemo mi testirati ovaj mit, da vidimo da li je zaista tačan i sačekat ćemo tri noći da vidimo da li će da nam se pojavi ovaj krvavi mesec. Tako da legnite i uživajte, a danas ćemo testirati mit krvavi mesec u Minecraftu. I evo nas u Minecraftu. Prvo ću da vam pokažem modove, ako uopšte mogu to da pokažem. Samo imam Optifine. Ovo je verzija sa Optifine-om, tako da nemojte da brinete da imam neki mod koji dodaje sve nešto, taj Blood Moon ili crveni mesec. Mada ja čisto sumnjam da on postoji, tako da ajmo napravi novi svet. Svet mora da se zove Blood Moon. I naravno seed će da se zove Blood Moon. Bonus chest ćemo da uključimo i cheatove ćemo da uključimo za svaki slučaj. Datapacks nema uopšte. To je to. Idemo, napravi novi svet. Evo, stvorili smo se u svetu i vreme je da istražujemo. Evo ga bonus chest. Imamo stone pickaxe odmah, super. Uzet ćemo sve što možemo odavde, jer će sve da vam bude veoma potrebno. Ovdje ću blizu spona da napravim neku kuću, jer vidim da je okej. Seed, samo ću... Dobro, vidi se u stvari sunce, znači vidjet će se i mesec. Samo mi treba malo više drveta da napravim potrebne alate. I kuću, ne samo alate. Prema onoj priči, trebalo bi i čudovišta da imaju crvene oči kada izađe taj krvavi mesec. I životinje isto će da imaju crvene oči i one će da vas napadaju i ubit će vas, tako da bolje da napravim skrovište da mogu da preživim ako se to uopšte desi. Mada ja čisto sumnjam da će se desi. Odmah ćemo kuću da krenemo da pravimo i kao što znate nećemo veliku
Probat ćemo tri noći samo da sedimo na ovom siru pa ćemo da vidimo da će nešto jezivo da se desi. To je to, još fale prozori, ali to ne moramo sada da... U stvari, ako naiđemo na pesak, eno ga tamo pesak. Uzet ćemo i to samo da napravimo kamenu lopatu, ali da li ima neko dobro mjesto za majnovanje ovdje? Nema. Napravit ću svoj majn, nema veze. To je to, stavio sam da se prerađuje ovaj pesak za staklo, a sada bi mogao malo da majnujem i da tražim neke rude. Dok sam majnovao, pronašao sam iron i malo koula. Evo taman pada i noć i jednoga mjeseca, ali nije krvavi mjesec nego običan. Nisam našao ovce da napravim krevet. Nema veze. Barem znamo da nije krvavi mjesec sada. Ali možda će da bude sljedeće noći, vidjet ćemo. Evo ga zombi. Valjda ne može da uđe u kuću. Može. E super. Samo da mi se ispeče ovo staklo pa ćemo da blokiramo sve to i nećemo moći ništa da uđe ovdje. To. Uradili smo to. Sad ćemo nastaviti da se prerađuje metal. Zatim sam pronašao i ovce. Evo su i ovce. Mogu da napravim odmah i krevet sada. Ovo stavim ovako ovdje. Dobro, valjda neće sad moći. Evo ga, uspio sam da prespavam. I evo novo jutro. Sada ćemo da vidimo da li nam se ispekao iron. Jesti, napravit ćemo, ne znam što da napravimo, metalni pik, to je obavezno. I verovatno mač. Ovog drugog dana sam otišao da sečem drva kako bi napravio toranj da bi lakše video mjesec, ali nema nikakve poente jer se mjesec uvijek vidi isto. Evo ovdje ću da krenem sa tim tornjem ili šta li će već da bude, nemam pojma, ovako ću da stavim ove merdevine i idemo na gore. I to je to, ja sam završio. I ovaj gornji sprat napravio sam nešto ovako i ovu kulu gdje možemo lepo da gledamo taj mjesec. Ogradio sam sve da ne mogu da padnem jer znate kakav sam. Tako da, evo još malo će sunce da zađe i možemo lepo da vidimo taj mjesec. Zatim sam celog dana čekao noć. Evo ga i mjesec, ali nije se ništa promijenilo. Opet je običan. Ništa, znači prespavat ćemo i ovu noć. I posle ide zadnja noć, to jest treća noć. I ako se tad ništa ne desi, onda ne znam. Mislit ću da je ovaj mit lažan. Iako možda nije. Neću da tvrdim da jeste. Ali... Ovo sam pogrešio. Neću da tvrdim da je lažan mit, možda se zapravo pojavi, a ne znam. Vi mi pišite u komentarima. Da li ste nekada vi pokušali ovaj challenge i da li vam se pojavio crveni mjesec? Ja ću sada prespavam i sad čekat ću opet ceo dan pa ćemo da vidimo da li će nešto se desi. Sljedećeg dana kada sam se probudio, naišao sam na neki čudan znak. Stvarno, nemam pojma što ću da radim sada u ovom danu, ali vidim tamo neku vatru, sad ćemo da vidimo što se tamo dešava. Vjerojatno je neki mob, nije mob. Ovo je požar, ovdje ja mislim bila šuma. Ne znam odakle se stvorio požar. Ali, neće valjda da stigne do moje kuće, mislim da nema šanse da stigne, evo polako se gasi. Ali, čudno je što se odjednom pojavio, možda ima tu negde lave, sad ćemo da pogledamo. Da li postoji lava ovdje negde, ili nešto tako slično, ako nemam pojma, ne znam ništa drugo što može da izazove požar. Jedino lava, ili možda mob se zapalio zbog sunca, i onda je napravio požar, ne znam. Ali ne znam zašto je samo taj jedan deo krenuo da gori. Da li je igrica tako pokušala da me upozori da
odmah izađem sa ovog sveta, stvarno ne znam. Ali znam da sam ovog trećeg dana ceo dan proveo na ovom mom tornju i čekao noć. I, Boga mi, dočekao sam je. Mislim da je vreme da se konačno okrenemo i da vidimo da li ovaj crveni mesec zaista postoji. Ne crveni, nego krvavi. Tako da okrećemo se na 3, 2, 1, sada. Je li to stvarno krvavi mesec ili... Nije toliko crven kao što sam mislio da će da bude, ali... Izgleda zaista postoji, ili? Nažalost, tu mi se igra krešovala i pojavio mi se blue screen of death. Što znači da nešto stvarno nije u redu sa ovim sidom. I to je to. I kad sam ponovo ušao u Minecraft, sid nije više postojao. Tako da, ne znam da li je ovo bio pravi krvavi mesec ili nešto slično. Vi mi pišite u komentarima da li ste vi nekada pokušali ovaj challenge i da li vam je uspeo. Ja sam snimio ovo i možete da vidite da mi se nešto pojavilo. Ne znam da li je to taj krvavi mesec ili nešto slično, ali izgleda da postoji. Mislim da postoji i da je ovaj mit zaista tačan. Šta vi mislite, pišite mi u komentarima, rado bih čuo i vaše mišljenje. A, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!